Selma, tutu je na fakultet. Ona putuje ja kofer nosim, molim težak je, a pošto nje nije lično, ja i taj kofer volim. Selma, na ulazku u voz ti je doh reć, nešto nježno, nešto što izaziva pozor, al rekoh samo zdravo Selma i molim te ne naginji se kroz prozor. Ne naginji se kroz prozor.